Šta vi mislite o novom zakonu o utvrđivanju porekla imovine? Pa to je, nažalost, zakon za zamazivanje očiju biračima, da bi mogli tek tako da kažu da je da su doneli zakon. Napravili su takve uslove, on je već donešen, ima neko vreme, jel? Takve su uslove napravili za proveru, ko mora da bude proveren, da praktično ne proveraju nikoga. Da li ste čuli i jedan jedini slučaj da su otvorili nakon što su doneli taj zakon, osim velike priče po medijima? Zaista velika šteta, pošto to je jako važan zakon. Unutar zakona sa određenim članovima su ograničili ko može da se proverava ili ne, i mislim, da ne trošimo previše reči, niko do sada nije proveren. A šta je trebalo da se uradi? Pa uopšte nije toliko teško. Treba pogledati ko ima veliku imovinu u Srbiji i onda za tu veliku imovinu proveriti, jeli, odakle to vlasništvo. To je tako jedan jednostavan i prost proces. Zna se šta je imovina, odete u katastar, tamo su nekretnine, odete u APR, tamo je vlasništvo nad kompanijama. Znači, pogledate javne registre i preko njih gledate, jeli, ko je vlasnik imovine. Takođe imamo mnogo ovih kompanija koje su učestvovali u pljačkaškoj privatizaciji, koje su došle preko nekih Devičanskih ostrva ili nekih offshore zona, pa lepo proveriti i njih. Uopšte nije neka velika nauka, ali potrebna je samo politička volja. Ona ne postoji. Ono što postoji, nažalost, kao i za sve ostale stvari, je donese se zakon, izgleda kao da je to odrađeno, Evropska unija kaže evo imate zakon i svi su zadovoljni, osim građana Republike Srbije, koji, gledajući medije, misle da je zakon donešen, da je sve u redu, da je to isto kao i u Evropskoj uniji i na kraju od toga ne bude, nažalost, ništa. Osim što imate politička prepucavanja, imate koje kakve likove koji se po novinama javljaju i prozivaju opozicione političare i da, mislim, pravi se dalje cirkus. Nažalost, pošto taj zakon je zaista jedna velika prilika za Srbiju da barem ekonomski stane na zdrave noge i obračunava se sa kapitalom koji je stečen preko grbače građana. Znači, to su stotine hiljada ljudi su ostali bez posla u toj pljačkaškoj privatizaciji. To je on od glavnih razloga zašto SNS u stvari došao na vlast, pošto su ta armija ljudi koja je ostala bez posla tih 2006. 7. 8. 9. svi ti C marketi naši, sve te naše Luke Beograd, svi ti kombinati po celoj Srbiji, poljoprivredni i drugi, znači ta armija ljudi nezadovoljna prethodnom vlašću je nadala se da će ova vlast nešto da promeni, međutim, nažalost, ni od toga nije bilo ništa. Da li u ovom novom zakonu, pošto se kaže u jednom trenutku da ukoliko se utvrdi da je neka imovina stečena nezakonito, ne postoji nikakvo gonjenje, već oporezivanje od 75%. Šta mislite o to? Pa ja mislim da je to bolji način nego zatvarati nekoga u zatvor. Najbolji način da povratite sve to je da tu imovinu vratite građanima. Ne postoji veća kazna za sve njih od toga. Naravno, trebalo bi da postoji neka krivična odgovornost u tome. Recimo, Francuska ima zakon, odnosno krivično delo, neosnovano bogaćenje. Ja sam svojevremeno predlagao upravo takve članove zakona koji bi se uneli u krivični zakonik. Međutim, ni za to nije bilo sluha. Glavna stvar jeste oduzeti imovinu. Međutim, sad je tu pitanje tumačenja. Koliko je u pitanju političar, samo mu oduzeti imovinu i to je to? I tu treba raditi krivični postupak. Međutim, ključna stvar jeste pitanje oduzimanja imovine. Ja mislim da je to i što se građana tiče, najveće zadovoljenje dobiju tim. Međutim, sve će se desiti, samo to ne. U stvari, oni će radije ići u zatvor, odležati tamo koliko treba, nego da im se uzme imovina. Inače, kod političara, političari ne drže imovinu na svoje ime, nego gledaju kako to da gurnu kroz neke druge kompanije, pa imate ministra financija koji posluje preko offshore zona, sad mi pričamo o nekim drugim političarima. Tako da ne postoji nikakva volja vladajuće većine, ni ove sada, ni prethodne vlasti. I treba biti, zaista pogledati celu sliku, koliko dugo smo imali ovu prethodnu vlast, jesu doneli taj zakon. 12 godina su bili na vlasti. I onda posle toga dobijamo ovu novu vlast koju je takođe čekala evo koliko dugo, a onda su doneli kilav zakon koji zaista neće uraditi ništa, osim što će služiti za ove politička prepucavanja. Nažalost, kažem, zato što je to jedna važna oblast i u programu Dosta je bilo, to je jedno od centralnih tačaka, taj zakon o poreklu imovine, i mi ćemo ga uraditi onako kako
treba. To znači, proveravaće se katastri, proveravaće se APR, proveravaće se stvarno vlasništvo i na osnovu toga utvrđivati ko je mogao ili nije mogao da stekne imovinu. Kaže, imate političara koji ima, recimo, platu u skupštini od 100.000 dinara mesečno, jel? I ovaj, koliko imovine može neko od toga da kupi. Jel? I koliko imovina stečena nezakonito? To bi trebalo, ljudi bi morali da idu u zatvor za to. Međutim, oni donose ovaj zakon da i to pokriju. Ključna stvar jeste oduzimanje imovine. I sad, to oduzimanje imovine se ne dešava. Da ponovim, zakon donesen, da li je iko procesuiran? Uopšte, način na koji utvrđuju koga će procesuirati ili ne, kome će proveravati imovinu je tako komplikovano napravljen da na kraju niko ne odgovara.